Pozdrav ljudi, drago mi je da ste ponovo svratili na moj kanal. Danas pripremamo fantastičnu preokusnu tortu. U pitanju je Mozart torta. Čokolada, orasi mleveni, voće, crveno voće. Možete da pravite u kombinaciji sa višnjom ili sa malinama. Pošto smo u sezoni svežih i friških malina, ja to ne želim da propustim i naravno da želim da pravim sa malinama, ali također obožavam i kombinaciju višnje i čokolade. Znači crveno, kiselkasto voće, fantastično. Za celu meru torte potrebno nam je 12 jaja. Pečete 3 kore od po 4 belanceta. Ja sam ovdje također pripremila 4 belanceta. Imate ovdje 120 grama šećera, kristal šećera, i imate ovdje 120 grama mlevenih oraha, 30 grama rendane crne čokolade i to vam je to što je potrebno za koru. Mutimo belance, šećer i kada to završimo lagano umešamo orahe i brašno. U ovu tortu i u kore za ovu tortu vam ne ide brašno, ide malo veća količina šećera, ali nemojte da se prepadnete, to će sve voće lepo da neutrališe, tako da slobodno napravite ovaj recept. Ja sam 100% sigurna da će vam se svidjeti. A mi se bacamo na posao. Belance se baš lepo ulupalo, šećer smo stavili u belanca, a rendanu čokoladu i mlevene orahe, to ćemo da sastavimo i smanjit ćemo mikser na najmanju brzinu i polako ćemo dodavati orahe. Lepo se izjednačilo. Ovako umućenu koru sipamo u pleh. Fi 24 mislim da je sasvim ok. Pečete ovako 3 kore na temperaturi 180 stepeni u ove korice. Ne ide vam brašno, prelepe su, preukusne i haskaju zbog puno šećera. Tako da nemojte da vas zbuni moj način rada. Ja trenutno pravim pola mere ove torte, zato ću da pečem u manjim obručima i peći ću sa 4 kore. A ja vam diktiram i govorim kako ide originalan recept, a vi ćete sve to da prilagodite sebi. Ako volite sa više korica, vi onda možete i tih 12 belanaca da mutite 2 puta po 6 i da podelite u 2 kore. U svaku koru da vam ide praktično po 3 belanceta. To sve prepuštam vama kako vi volite, mada kore nisu suve, nisu teške, tako da možete ladno da ipak pečete i sa 3 kore. Kora se peče, dok se ona peče mi ćemo da skuvamo fil. Fil kuvamo na pari ili u mikrotalasnoj. To sam vam već negde objašnjavala. To sam već negde objašnjavala i pričala o tome i pokazivala, tako da neću ovaj put sada da ponovo se vraćam na tu temu. Imate Bela Reforma, mislim da je u pitanju tu torta gdje vam baš detaljno objašnjavam kako skuvam fil i mislim da još negde, možda vam negde u opisu ovog videa i u receptu napišem od kojih torti još možete naći. Ide vam uglavnom 12 žumanaca, 18 kašika kristal šećera, lepo izmiksate to mikserom i stavljate u mikrotalasnu na maksimalnu temperaturu.
temperaturu 1 minutu. Izvadite, ponovo miksate, vratite na još 1 minutu i svaki put vraćate na 1 minutu, nekad čak i na pola minute dok ne dobijete željenu gustinu kuvanih žumanaca. Naravno, uvek morate da vodite računa da ih ne prekuvate. Prelepo skuvan fil, pogledajte. Evo ga. Savršena gustina. I u ovako vruć fil dodajete 200 grama crne čokolade lomljene. Mešanjem je rastopite i sjedinite sa kuvanim žumancima. Fil odlažemo na hlađenje i u hladan fil dodajemo 1 puter. Evo ga, vidite koliko je on lepo čvrst. Nema grudvica, nema ništa. Prelepo ujednačeno skuvano. Ovaj fil ide na hlađenje, čokolada se istopila i očekuje uskoro 1 puter. Prva kora pečena. Pogledajte kako izgleda, samo mala napomena i mali savjet, nemojte ih vaditi dok su tople. Ostavite ih malo da se prohlade, pošto u njima nemate brašna, imate samo šećer i čokoladu i praktično su kao šećerne kore, pucat će vam. Znači, dozvolite im samo malo da stanu da se prohlade i onda ćete mnogo lakše u celosti da ih izvadite. Ohlađen fil malo izmiksamo, a pre toga smo puter pripremili, također kad smo ga izmiksali. Prelep čokoladni fil. Čekamo i druge kore da se ispeku, prohlade i krećemo sa filovanjem torte. Umutili smo pola litra slatke pavlake. Imamo maline. Potrebno vam je negdje oko 600 grama voća. Da li ćete sad koristiti višnje ili maline, vi sami odlučite. Tortu filujte u obruču Fi 24. Mislim da je to sasvim korektna dimenzija pleha. Pogledajte kore, da vam pokažem. Vidite kako one izgledaju. Prelepe. Spolja nemaju hrskave, a unutra su sočne. Prelepe kore. I sada klasičnim redosledom filujemo tortu. Ide kora, red fila, voća, slatka pavlaka. I idemo tako redom dok ne potrošimo sve sastojke. Četvrtu koricu mažem u tankom sloju sa preostalim filom i ovdje neću stavljati voće. Ja imam 4 kore, 3 puta imam filovanje sa voćem, a vi ako radite sa 3 kore možete da stavite 2 puta fil, možete i 3 puta, nikakav problem.
Ja mislim da tu količinu voća da bi bilo, ako radite 3 kore, da sve 3 filujete. Jer stvarno ima dosta voća. Evo ga, dragi moji, tortica ide na hlađenje. Sutra ćemo malo da je dekorišemo i naravno da je sečemo i da vidimo kakvog je ona preseka ukus. Ja se iskreno nadam da ću bar malo uspjeti da vam dočaram i da vam prenesem utiske ukusa ove prelepe torte. Evo ga, dragi moji, torta se lepo ohladila, prenoćila, ja sam je dekorisala sa šlagom. Pogledajte kako to prelepo izgleda. Korice pune oraha i čokolade, fil žumanca na pari sa čokoladom, meni jedan od omiljenih, crveno voće. Može da dođe u kombinaciji višnja. Mi smo ovaj put radili sa malinom i jedna i druga varijanta su prelepe. Probajte ovaj recept ako vam se sviđa. Napišite mi u komentaru, dodelite video jedan like, zapratite me na Instagramu, a mi se uskoro družimo u nekoj novoj priči. Ostanite mi nasmejani, vedri i zdravi, družimo se uskoro ponovo. Pozdrav, dragi ljudi!